Srbija 19. veka. Teška vremena za sitne, ali ambiciozne srpske preduzetnike, kao što je gazda Grujan, koji je razvio sopstveni biznis i to preprodaju svinja Turcima. Da bi dobit bila što veća, Gruja pokreće nov posao sa Slovencem Zmagom. Stvari ipak ne idu uvek glatko, jer je tu i Grujin tetak Crni Đorđe, koji ipak smatra da je on rođeni biznismen. Iz epizode u epizodu, Gruja i njegova družina prolazit će kroz interesantno, ali pre svega komične situacije. Crni Gruja, vikendom u 19 sati, samo na vašoj srećnoj televiziji.